Odmah ćemo preći na njih. Samo mi recite kako se Palma uključuje u politiku. Pa kad je počeo sa Željkom, Željko ga je stavio za poslanika. I on je video... Toliko je poverenje u njega. Da. Jer, pa ste, šta god je trebalo, on je znao da se oduši. On je znao preko pa onoga Pelevića šta god je trebalo, on se odužio Željku. Za gardu. I Željka više nije, ne samo za gardu, nego posle za stranku.